To mi podoštava. To je jedna partija koja od januara meseca ima već preko 85.000 članova. U vreme izbora ovih neregularnih koji su bili, ja sam tražio svojih članova i od opozicije tražio sam jedan bojkot izbora. Čekaj, nešto sam se desilo. Čekaj. Ajde, opet. Imam ja snimljeno, samo slobodno. Tražio sam jedan bojkot izbora, jer sam smatrao i imao sam informacije da se izbori neće odvijati po zakonu. 61% opšte građanstva se odazvalo pozivu mom koji sam uputio i nije izašlo na izbore. Od ukupnih 100% glasača, 38% glasača je izašlo na izbore. Od tih 38% glasača koji su izašli na izbore, 40% je glasalo za SNS. Sad, šta je tu problem? U tih 40% je bilo raznoraznih uticaja. Bilo je kupovina glasova za 2-3 hiljade dinara, bilo je pretnji, gde mi sve imamo snimljeno kako se sve to dešavalo. Imamo poznati, čuveni, rotirajući listić, objasnit ću vam kako to funkcioniše i kako se glasovi uzimaju. Znači, imali smo jedno totalno kršenje svih zakona, svih normi i jedno pravo, onako da kažem, slobodno krađu glasova. I u celoj toj krađi glasova on je uspeo od 38% ljudi koliko je izašlo da ima 40%. I to je obična laž da on ima najviše glasova ikada, znači to je jedna izmišljotina i to je van pameti. I u celoj toj priči ja sam prvo imao jedno negadovanje članstva i uopšte ljudi u Srbiji, zašto smo bojkotovali, je bila procena da ćemo mi uzeti 15% sigurno glasova i da ćemo ući s time u parlament. Međutim, pošto se bavim politikom već 25 godina, i otac mi se bavio politikom, i deda mi se bavio politikom, i jedini sam koji imam političke pedigre od sve ove plejade političara koji su na sceni političkoj i tako dalje, imao sam takvo iskustvo, imao sam takvu odgovornost da nisam hteo da budem opozicija koja će sedeti u klupi i koja će sedeti tu čisto da bi nešto rekla, da bi preglasavala ova grupa ljudi koja tapše i vidite koliko je doveo ljudi da tu tapšu i da to je toliko jedna lakrdija, to je jedna sramota uopšte i za državu Srbiju. Odluka moja je bila takva, ne kajem se zbog te odluke, svakim danom nas ima sve više, imam jednu jasnu politiku, imam jedan jasan izlaz za rešavanje krize u Srbiji koja je postala umeđu vremenu od kada je gospodin došao na vlast najsiromašnija zemlja na Balkanu. Verujte mi, ljudi idu na sahrane da bi jeli. Znači, to je katastrofa. Vi ne možete da shvatite kakva je to atmosfera u Srbiji, kakva je to cenzura, kakve su to pretnje, kakvi su to pritisci. Ovo nije bilo ni za vreme Miloševića. Ja to znam, jer ja sam jedan od osnivača i u samoj demokratskoj stranci, jedan od pokretača i završio sam 5. oktobra od početka do kraja. Tako da ja dobro znam tu psihozu i pritiske koje sam imao od Miloševića. U to vreme je gospodin bio ministar informisanja kad su ubili i našeg novinara Ćuruviju i on je pravio neslane šale gde se Ćuruvija sakrio dalje u zemlji ili van zemlje i vršio pritisak, jedan konstantni pravio atmosferu linča za premijera Zorana Đinđića i sada taj isti čovek koji je bio zagovornik i totalno protivnik Zapada, on je kao promenio politiku i eto sazrio, izvinuo se i on je za to. Pa ko to može danas da povera? Da li je to normalno? Mislim, vidite i sami. Jedan čovjek koji danas plače, sutra se smeje, prek sutra se izvinjava građanstvu, sledeći dan im preti. Jedna nestabilna ličnost koja nema pravac, nema put i koji se isključivo služi lažima. Ja znam da ću imati ozbiljne probleme kad se vratimo u svoju zemlju, ali hoću da vam kažem da znate, nemam nameru da se ubijem, znate, volim svoje dete, hoću se bavim politikom, bez obzira na sve ove pretnje koje sam doživeo i koje se nastavljaju svakodnevno i pritisci, praćenje, prisluškivanje, lomljenje ograde i tako dalje, direktne poruke, pretnje o smrti, gde sam čak snimio i policajca koji je došao u ime njega. Policajac je to? Da, policajac, prijatelj koji radi u BIA od gospodina premijera, je dolazio konstantno danima da me upozorava da se sklonim Republikanske partije, da se manim politike, da izađem iz zemlje, da ću biti nagrađen. Ja kad nisam hteo, ja sam video čemu to vodi, napisao sam 14 pisama
u različitih evropskim zemljama. Obratio sam se, rekao sam o čemu se nađe, ljudi su me poslušali, saslušali, imali smo prilike da tokom zadnjeg razgovora dođu ljudi da snime i razgovor između mene i tog policajca i imam snimljeno sve ono što je gospodin premijer meni poručivo, da će me hapsiti koji kriminalci, da će me ubiti, jer iza mene ne stoji više ni Jevreji, ni Amerikanci, nikad nisu ni stajali, jer ja sam jedna samostalna politička ličnost, imam svoj cilj, imam svoj program, mi imam svoje istomišljenike i mi hoćemo živimo pošteno i časno. Ne želimo nikome da budemo... Oni su tebi kazali da neće Jevreje, šta su kazali? Da, oni su rekli da iza mene ne stoje ni Jevreji, ni Amerikanci. A, oni su, okej. Da, i ja sam bio u šoku, jer zašto bi neko stavio iza mene, imam pravo da imam svoje političko mišljenje, se slažete? Pa slažem se. Ja mislim da večeras nisam napravio nikakav akcident i nisam nikoga ni vređao ni ništa. Ja sam samo hteo da iznesem dokaze koji su toliko evidentni. Oni što nisu smeli da saslušaju šta imam ja da kažem o njegovoj politici i o njihovim ekonomskim planovima, to je već njihova sramota i mislim da je to sve pokazalo i da ste vi kao jedan novinar i studenti koji su bili tu i videli više pročitali se između redova. Znate, on je pokušao meni da napravi, ja nisam bio premijerov savjetnik, stalno godinama prave da sam bio šef obezbeđenja pokojnog premijera. Ja to nisam bio. To je bio moj pokojni Bruk Kun koga su ubili među vremenu. Ja nisam to bio. To nije bio moj posao. U čemu bi se ja stidio da sam rekao i da jesam bio? Pa zašto da ne? Pa vi sutra možda budete kao novinar vođe neke političke partije. Pa i da sam bio, ja bih rekao bio sam. Svatate, jedno permanentno svrstavanje mene u nešto što nisam. Ja gubim zadnjih 10 godina vreme pravdajući za nešto što nisam. Pazite, doživeo sam da je u Vučićevim novinama aferi, on je vlasnik te afere, da su napisali takve laži o meni, takve... To sam htjela da pitam, jel mediji u Srbiji što isto pišu o tvojoj istoriji? Ne, samo medije koji su njegovi pišu apsolutno laži, povezivaju me sa kriminalcima koji nikad u životu nisam video. Nemam kaj kriminalni dosije, nemam ništa. I ja šta ću da uradim kao svaki novini građanin, ja napišem na Facebooku, vidim šta su napisali, odem u sud, podnesem krivičnu prijavu i to je jedini način za koji sad mogu da se branim. A jel su išta uradili? Ne, ništa. Policajci ili... Ne, ništa. Mene niko nije ni za te optužbe što je on naveo u novinama, niko mi ne zvao da me pita ništa. Svi mediji koji su se osudili da nešto napišu protiv Vučića su ukinuti. Tabloid, na primer, ukinut, progonjen, zatvorena radnja. Emisije koje su govorile, koje su imale hrabrosti da kažu, kao jedno što je od Utisaka nedelje, su zatvorene, blokirane. Vidite da on nije odgovorio, dajte mi dokaz. Pa koji dokaz da vam da čovek koji sedi ovde u Londonu i pita vas, pa dokaz je da ta emisija više ne postoji. Mislim, shvatate, koliko su to nezreli jedni odgovori. To je jedna ličnost koja je jako konfliktna. Ste videli kako je on, da li je to nastup jednog premijera koji se ponaša ovako? Da treba budete gospodin. Čak i ako vas neko politički napadne, dajte mu šansu, neka kaže. Pa se odbranite politički. Ne možete da mene svrstavate da ja nemam 0,01%. Dobro, i da nemam 0,01%, pa ja sam građanin demokratskog sveta. Građanin sa Srbije, imam pravo da pitam. Je li tako? Kakve veze ima? To što je Marija mene tako predstavila, to je moja predstavka da ljudi znaju da ja znam o čemu pričam. A sad da li sam osvojio 0% ili 50%, to je nevažno za ljude. Važno je ono što ću ja da postavim pitanje. Se slažete? Jeste. Ako ćemo da pričamo istinu. A ako ćemo da pričamo o nameštenim govorima, o ljudima koji će postaviti pitanja u napad dogovorenja, to već radi u Srbiji, nijedan novinar koji je opozicija ne može da uđe. Pazite koji je to paradoks. Od osnivanja Republikanske partije imali smo tri govora u medija centru. Od samog osnivanja. Nijedan nije propraćen u novinama, čak je bila zabrana Tanjungu, vi znate šta je Tanjung, bila je zabrana da uopšte objavi da smo imali konferenciju o štampu, što je zakonom dužno. Znači, kao da ne postojimo. To niste, pazite, ali imam sve dokaze, ali imam sve snimke sa tih medija centara. Ja sve što kažem protiv ovog gospodina lažnog premijera i lažnog demokrate, to vam je radikal u krvi, to vam je čovjek koji je zagovarao zlo, to je čovjek koji je napravio krvoproliće u Jugoslaviji, to je čovjek koji je regrutovao ljude koji su išli ubijali po Hrvatskoj i Bosni, to je čovjek koji je prvi pričao protiv Kosova i protiv Albanaca i zagovarao ljude na rat i na krvoproliće. Pogledajte šta sad priča. Koji je to paradoks? Znate, taj
Taj čovjek sada priča o politici, priča o ekonomiji, koji nema jednog dana radnog staža. Sad su uhvatili brata njegovog koji ima duguje poreze državi i znate šta radi? On priča priču da je to neko uzo falsifikovao ličnu kartu, falsifikovao potpis od njegovog brata, uzo pare i sve dalje i tako dalje. Hoću da vam kažem šta je poenta. Poenta je, ne sad što on pravi ovakve katastrofalne greške, poenta je da mi imamo ozbiljan problem, Srbija kao Srbija. Mi imamo jednog čoveka, nestabilnog čoveka, čoveka željnog vlasti. Čovjek koji nigde se nije ispunio, ceo život se gurao u policiju. To je, mi ga zovemo Šešelju mali. Vidite, on je izdao i svog idejnog vođu. On je protivnik i predsjedniku Nikoliću. On pravi svoju ekipu, svoje sve. Veći to je paranoji. Svatate? Mislim, krije se da on ima ozbiljne zdravstvene probleme. On je čovjek stalno pod sedativima. I leko ima za smirenje. To su ozbiljne stvari. Znate, postavio je ministra policije svog poslušnika, čoveka koji nema veze sa policijom. Kao što vi imate veze sa poslom policije, on je postavio njega. Postavio ministra vojne, čoveka koji je bio švecer kafe i lepio keramiku svuda. Znate, to su katastrofalne stvari, ali to su aparati vlasti gde on vlada i da on može sutra da izda direktivu da neko nestane. Postavio ministra pravosuđa, čoveka da advokati sada traže ostavku ministra policije i danas su advokati u protestu. Mi imamo protest advokata u Srbiji, mi imamo protest policije, mi imamo protest prosvete, mi imamo protest taksista, ugostitelja. Čekajte, šta će se desiti onog momenta kad je po sili priroda, po sili nezadovoljstva koji je nenormalno velik u Srbiji? Ljudi će se ujediniti i napravit će jedan opšti protest, složit ćete se u Srbiji. Šta će se desiti? On će izvesti vojsku, izvešće policiju. Ovaj čovek će uvesti Srbiju u krvoproliće. Zapamtite šta sam rekao. Ja ne znam da li ću biti živ, da li ću preživeti tu diktaturu koja je nezapamćena, Milošević je malo dete za ovoga, vi ćete se uveriti u to vrlo brzo, ali zapamtite, sjetit će se moji reči, ovaj čovjek će izvesti krvoproliće u Srbiji. U to sam siguran. Samo zadnje pitanje, što si došao ovde da to kažeš? Bravo, to je pravo pitanje. Pa došao sam ovde jer kao što sam rekao, u Medija centru mi 3 put nastupamo, mi iznosimo, mi ne postojimo, kao da nismo ni bili. Novine ni jedne ne smeju da pišu o meni. Onaj Marić u ćirilici, pitali su ga prijatelji moji iz Bosne i sve, pa zašto ne pozoveš Nikolu, ima puno zainteresovanih ljudi, sve. Ne smijem da ga pozovem. Jedini da sam imao pristup i da razgovaram, nećemo, to je radio Fokus, i da su ljudi me slušali, da su se svi ljudi povukli za tim što sam rekao i tražili su da dođemo u emisiju, da ta emisija traje 5-6 dana, imam toliko toga da kažem, i vezano za 5. oktobar, i vezano za celu ovu situaciju i tako. To je jedini radio da sam negde mogu da pričam. Ne možete da shvatite, niko u Srbiji nije pod takvom cenzurom kao što su republikanci i ja. Videli ste reakciju njegovu, videli ste da je to strah, videli ste da je to netrpeljivost, videli ste da je to patologija. Onda vam je jasno o kakvom se čoveku radi. I onda vam je jasno zašto nemam prostora. Videli ste mene, evo sad sa mnom priča to i 10-15 minuta, stekli ste neki utisak određeni o meni, da li je to pozitivan, manje, negativan, nije važno, vaša stvar, stekli su o njemu. Pa sami dosudite sud. Da bi sutra s nekim čovekom koji je premijer ovakvim pričali ili bi sedeli i pričali sa mnom i znali kad se sa mnom dogovorite da je to to. Hvala lijepa, stvarno evo, ne znam, svi mi kažu što sam pričala, izvinite što mi nije... Ok, sve vas ja razumem. Baš najbolje, ali svi što sam ja pričala iz Srbije, kažu mi da je gore sad nego što je bilo. Sam vas ja nešto slago? Mi smo postali samo idemo gore. Ne možete da shvatite kakva je tenzija u narodu. Ne možete da shvatite kakav je strah u narodu. Strah je, možete da ga uhvatite rukom, možete da ga osetite mirisom. Takav je strah, takvo je nezadovoljstvo. On je po Facebooku dotle išao da je ukidao ljudima Facebook. Videla sam, čula sam da su stavili ljude, što su napisali nešto na Facebooku o poplavima, stavili su i u zatvor, zato što su paniku nešto. A on pravio prvi paniku. A on je prvi taj koji širio paniku. On je taj. Drugo, recite mi, molim vas, pa gde to postoji krivično zakon, neko širi paniku, ima pravo i da se boji, ima pravo i da paniči. Sad ako vi počnete paničiti, da vidite, pa jako mogu da vas smirim ako ne pozvaću doktora na današnje smirenje. Pa ne treba da vas neko prebije za to i da stavi zato što paničite. Vaše je pravo da su paničite. Zato postoji dijagnoza panike. To je već zdravstveno stanje. To nije političko stanje. Panika je zdravstveno stanje čoveka. Svakog slobodnog čoveka.
Znate, mislim, to su se, ovakav pritisak, ovako nepoštovanje ni ljudskog dostojanstva, ni ljudskih prava, nikada nije zabeleženo od kada Evropa postoji. To vam ja tvrdim, ni kod Čaušeska ovako nije bilo. A tek ćemo imati problem. Preozbiljan. Vi niste videli pogleda njihovih telohranitelja koji su oni meni upućivali. Trebali ste da vidite to, da snimite kamerom, mi smo ih snimili. Vidite to, te preteče poruke i kao gledanje i kao klimanje glavom, nešto se ja nasmejem.